Teška životna priča romske porodice Bojić iz Majura ganula je članove mesne zajednice koji su rešili da im ulepšaju praznične dane. Slađana živi sa ćerkom Maricom i dve unuke. Zbog nedostatka novca, račun za struju je narastao, a dečji dodatak, koji je jedini izvor prihoda, jedva zalegne za ono osnovno. Slađana je pred kamerama podelila tužnu sudbinu njene porodice. Ništa više, nikako socijalna pomoć i prava, ništa nemam. Imam struje 160.000 da platim, nisam plaćala. Pošto sam operisana od tumora, nosim kesu doživotno. Ne mogu da radim, nemam nigde da radim. Ko da me primi bolesno? Neće niko. Išla sam da prosim, iskreno da ti kažem, bila sam na Zlatibor, prosila sam. Sa unukom sam prosila. Eto, verujte mi. Bila sam 4 dana, uhvatila me kiša i došla sam kući, donela sam 5.000 dinara da bi slavila Uskrs sa mojom decom. Mesna zajednica Majur je ovom prilikom Bojićima uručila pomoć u vidu hrane i sredstava za higijenu, a simbolično su poklanjena i uskršnja jaja. I saveta poručuju da na ovome neće stati. Danas je, što kaže, veliki praznik Vaskrs i došli smo eto da pomognemo malo ljudima, da ih obradujemo na današnji dan, jer je sramota da im niko nije pružio nikakvu pomoć do danas. Znači, sami su ljudi rekli da im je ovo prvi put i jako su srećni i presrećni, kao što se vidi po njima. Meni je jako drago, mi smo ovde ispred, što kaže, mesne zajednice i mislim da svaka pomoć im je dobro došla. Predstavnici mesne zajednice Majur nastavit će da pomožu najugroženijim meštanima. U skladu sa mogućnostima pokušat će da im olakšaju ne tako lepu svakodnevicu.